Odmah su skočili. Veliki šef je danas organizovao reality u svadbu između Mini Vrbaški i Filipa Cara, a nakon što je veselje završeno, stiglo je važno pismo. Dragi zadrugari, vreme je da mlade i mladoženje krenu na Rajsko ostrvo. Pozdrav, veliki šef, pisali u pismu, a Mini i Filip su odmah napustili belu kuću i otišli da iskoriste svoju nagradu.